Ljubinka, evo ja ću da vam nazivim polako, samo smestite se. Vi ste već skoro pa domaći ovdje kod nas u studiju. Topli obrok, regres, ja se to očekujem. Sve će biti, sve će biti. Ako je ponome kako gledalci reaguju na naše razgovore, mislim da bi i to trebalo da uvedemo. Krajnje vreme. Ako je ponome kako ste se obukli danas, ja bih rekao iz modnog ugla da je to nekako u slavu ruske države, imate neke, meni se činite neke ruske ornamentike, mada može da bude i vojvođanska, može da bude i ovdašnja. Pa recimo da je naša. Recimo da je naša. Uvek je naša. Ako je obučena. E, dobro. Sreli smo se s početka nedelje. Ja sam nekako aludirao na to da su vam oponenti u raznim emisijama govorili da nećete biti u pravu, da Xi Jinping neće doći u Moskvu, da posle onoga što je Evropska unija zajedno sa Amerikom napravila, a u smislu te poternice i okrivljenja za ratni zločin, da se to možda neće desiti. Desilo se, ali smo se sreli u trenutku kada je Xi Jinping dolazio. Pričali ste o tome da možda prvog dana se ništa neće desiti i ko zna šta će se kroz ta tri dana velike posete, što je neobičajeno, ko zna šta će se sve desiti. Jeste li zadovoljni? I obzirom da radite za Russia Today, jeste li zadovoljni sa svim... Radim za Sputnik. Za Sputnik, za Sputnik, da. Da. Da li sam zadovoljna? Pa ja od onog dana analiziram šta se dogodilo i zapravo mislim da je ta poseta bila veoma, veoma važna. Onima koji su mislili da se neće desiti, mi smo već odgovorili. Prosto za svakoga ko makar malo poznaje politiku Kine, mogu da kažem i nove Kine, jer Kina se toliko brzo menja da je svaki put nova. Dakle, za sve njih je bilo jasno da bilo kakva odluka suda koji Kina ne priznaje, neće uticati na politiku Kine. Tako da to smo i videli, naravno. Videli smo susret za koji sam ja jednom rekla da će sasvim sigurno promeniti svet. Ne danas i ne sutra, ali to je čak ne ni sam početak, nego nastavak politike koju vode Rusija i Kina i koja je sračunata upravo na to da svet više ne može da bude monopolaran, da ne može da ima jednog gazdu ili jednog gospodara, da su druge zemlje koje su na neki način bile skrajnute iz raznih razloga, nekad možda i zato što su bile slabije, a uvek jači tlači. Dakle, a ovo je već izraz koji ide u praksu, često ga koristite. Jeste. Dakle, da su te druge zemlje zaslužile svoje mesto u svetu, u donošenju važnih odluka, da njihov način života bude prihvaćen, da ne mora niko da ih uči kako treba da žive, šta treba da rade i da uvek budu potčinjeni nekom. Dakle, od monopolarnog ka multipolarnom svetu, to je put koji će trajati sigurno malo duže, ali je sasvim sigurno da je to put kojim se sada ide. Da. Je li ova poseta kraj jedne ere? Čini mi se da, kako ste rekli, da jeste. To je suština, da. Da, to je kraj jedne ere i početak nove ere. I je li taj odgovor u vidu ove posete od tri dana, odgovor Kine na ideju kako će ona zauzeti sada jedan odlučniji, jedan zvaničniji stav prema onome kako se drugi ophode i prema njoj, ne samo prema Rusiji? Apsolutno. Kina već neko vreme pokazuje odlučnost, komentariše neke stvari u međunarodnoj politici koje ranije nije komentarisala. Mi smo imali običaj da kažemo Kina samo vodi računa i reaguje kad su njeni lični interesi u pitanju. Međutim, ona reaguje već neko vreme, imali smo priliku da čak se bavi i pomirenjem država za koje se misle da se nikad neće pomiriti, koje nju lično na neki način uopšte nisu dodirivale i imala je inicijativu i za pomirenje, odnosno za mir između Rusije i Ukrajine, s tim što ja ne bih rekla, kad kažem, rekla sam koje se nje ne tiče, ali je se tiče. Svaki rat u svetu bi trebalo da se tiče svakoga u svetu. Pogotovo velike zemlje koja po definiciji, dakle i Kina i Rusija, Amerika, Indija, mogu i moraju da pokušaju da utiču da se rat, bilo koji da je rat u pitanju, završi. Da, čini se da tu Indija ima najbolju poziciju u smislu da i kada je počeo rat, mi smo govorili kako je krajnji cilj Kina, a ne Rusija. Tako je. Kina jeste krajnji cilj i Kina je na neki način, naravno to oseti, naravno to zna, Kini su uvedene razno razne sankcije. Kina pokušava da
pacifikuje Ameriku, zapravo pokušava da učestvuje u svim važnim događajima u svetu, ali tako da ne naškodi svojim interesima. Jer je Kina jedan veliki deo svog prosperiteta dugovala, između ostalog, i činjenici da su sa Amerikom ekonomski odnosi bili vrlo važni. Jedna drugo i mnogo u tom smislu duguju. Kina je svu svoju robu, prvo je pravila robu za Ameriku, pa je onda prodavala Americi, pa je Amerika tamo prebacila svoju proizvodnju jer je bila jeftinija proizvodnja, onda je Kina više... Ceo svet je prebacio tamo proizvodnju. Ceo svet, naravno. A onda je Kina višak svog novca ulagala u američke obveznice jer je nekad bila praksa, verovatno tada je to bilo i dobro, da se novac najsigurnije čuvao u Americi. Od momenta kad su uvedene sankcije Rusiji, kad je Amerika pokazala i njeni vazali evropski da može da se otme tuđe, dakle da može da se, oni su prvo blokirali, a sad polako počinju da uzimaju taj novac i troše ruski novac. Verovatno se i Kina debelo zamislila šta će biti sutra kada Amerikanci kažu čekaj pa mi smo neprijatelji, daj taj novac koji je kod nas, neka ostane nama. Koliko vidim, Kina polako te obveznice prodaje, svoje pare više goli je čuva u svojoj slamarici nego u tuđoj. Tako da, eto, pokušava se da se izbjegne bilo kakav sukob, jer nikome ne odgovara rat Kini, pogotovo jer Kina je... Moram da vas prekinem za trenutak. Ako kažemo pokušava se da se izbjegne sukob, ideja da se neko ogluši o tome, o inicijativi, jer ovo sve što je napravljeno vezano za Putina je da se niko ne bi sastajao sa njim. On je ratni zločinac, bez obzira što po interpretaciji Evropske unije, bez obzira na kinesko nepriznavanje tog i takvog suda, to je moglo da im da neke naznake, da oni ne bi voleli da se sastane. Ako je Xi Jinping došao u Rusiju, ako je tu stvoren jedan pakt, meni se čini da potpisanog sporazumu je voleće se do kraja sveta i veka. Jeste, tako, s obzirom na formulacije koje kineski zvaničnici koriste, to otprilike tako i glasi. Ja ne mogu baš sada citiram, ali večno ćemo stajati na straži svetskog poretka, na straži mira, večno ćemo biti prijatelji, mi smo nešto više nego prijatelji, naše prijateljstvo je cementirano, onda ćemo stajati rame uz rame. Kao jedan bračni savez. Jeste, to je jedan vrlo važan savez i on je signal. Bez obzira koliko Amerika to ne volela, dvostruki je signal. Jedan je mi radimo ono što mi smatramo da treba, a drugi je, vodite računa, mi smo i pojedinačno opasni, ali zajedno smo još opasniji. E, to sam htio da pitam. Kada je to neko činjenje u korist svetskog mira u pitanju, ako postoji jedna strana ovde koja kaže mi čuvamo svetski mir, a sa druge strane, jedna od tih činioca tog dela Saveza je ipak u ratu sa drugom stranom, onda se taj mir u ovom trenutku čini se čuva ne baš na... Ne čuva se dobro, ja? Pa ne implicira situacija da može da se čuva jedino kroz mirnodopska stanja. Nekako situacija se toliko zaoštrila. Jeste, situacija se zaoštrila. Rat se ne vodi između Rusije i Ukrajine. Taj bi se vrlo brzo ili bar brže nego što vidimo, završio. Rat se vodi između Rusije i zapadnog sveta i zapadni svet to svako malo ističe. I mnogo su se uplašili kad je Putin rekao da on može da prihvati predlog Kine za osnovu razgovora. Oni su se odmah uplašili, aha, gotovo, sad će Rusija potpiše mir, uzet će te teritorije koje je već zauzela i gotovo. Ne, oni ne žele takav kraj. Zapad otvoreno govori da je jedini kraj koji on prihvata, to je da se Rusija raspadne, da bude uništena, da bude ekonomski uništena i fizički, da se rasparča na više zemalja i da oni posle rade s njima šta god hoće. Naravno da to sa Rusijom tako... To su neke analize, to zvanično niko nije rekao. Zvanično je rekao da je cilj Zapada, znači Amerika je rekla naš cilj, nemačka ministarka je to rekla i mislim da i ministarka spoljnih poslova Velike Britanije, za nju je garantujemo, za Nemce i Amerikance garantujem, da je cilj uništenje Rusije i da Rusija može, da ovo može se završiti samo tako što će Rusija biti uništena. Takav cilj sa Rusijom, mnogi ljudi pametni koji se malo čuju, ali postoje, podsjećaju
na to šta se dešava kad se udari na Rusiju. Rusija je u dva posljednja rata, u strašna dva rata, pokazala da njoj, Medvedev juče reče, ako treba može i do Lavova, a neki drugi ljudi podsjećaju da je ona stizala i do Pariza i do Berlina. No, nikako ne bi volili da se to iskustvo ponovi. Nije to prva, ni slučajno. Ali je, kad razgovarate o snazi i o sili, onda morate staviti do znanja šta vi možete. Mada ja mislim da i druga strana jako dobro zna šta Rusija može. Pa dobro, ako zna šta Rusija može, onda kakav je to odgovor na ovo mi ćemo biti čuvari mira, kakav je to odgovor da princ ode u posjetu vojnicima u Poljsku, da Britanija ipak dozvoli da se to i takvo naoružanje dopremi Ukrajincima. Ko tu, gde je tu svest? Gde je tu ideja o tome da bolje da privedemo kraju, a ne da idemo do totalnog uništenja? Ja mislim da je to pitanje za milion dolara. Ako pitate bilo kog Amerikanca koji se bave politikom, ne govorimo o ljudima koji su srećni ljudi pa ne znaju šta se dešava u svetu, takvih ima. Dakle, da li se tako može pobediti Rusija? Svi će reći ne. Ako pitate njihove obaveštajne službe kojima je posao da kažu kakva je situacija u svetu i koje jako dobro zna, Rusija čak demonstrirala svoje vremeno to svako novo oružje. Na početku su govorili to su ruski crtači, ali onda su vidjeli da nisu crtači, da stvarno postoji. Da su im pokazali pre neki dan sa 6 ovih krstarećih raketa istovremeno poslatih, da oni mogu da unište svih 6 nosača aviona američkih, kojih ima 8, ali 2 su uvek na popravci, to se smenjuje. Dakle, evo vam, odjednom 6, gotovo. Znači, sve to možemo. Oni to sve i znaju, ali oni igrajući neke igre misle da će oni da iscrpe Rusiju, da će Rusija svojih 6, pa još ne znam koliko. Sve mi je to jasno, ali evo sad, ja se stalno pozivam na neke evropske parlamentarce koje govore neke druge stavove, i to sve češće, sve više, ili to meni dolazi sa društvenih mreža jer ja tražim. Ima li neke svesti u Evropi, ima li nekih javnih nastupa, nekih zvaničnih nastupa koji govore u prilog tome da ova činjenje sada vezana za naoružanje i za tu vrstu naoružanja nisu dobra? Čini mi se da ima, pametnih ljudi je uvek bilo, ali se oni slabo čuju. Ako ste vi blokirali, a to što je uradio zapadni svet, ne postoje ruski mediji, ne postoje mediji koji mogu, koji imaju pravo da jave sa terena. Mi znamo za novinare koji su se pojavljivali u Donbasu i za svoje redakcije pisali ili slali materijale koji su dokazivali da nisu Rusi ti zločinci, nego oni drugi. Ti ljudi su ili uspevali da objave jedan tekst ili jednu sliku i posle toga bili smenjivani. Čak emisije prekidane televizijske kad počne tako da se govori. Ali sve jedno, istina je kao voda, ona izbije. Tako da se tu i tamo i sve češće treba i vreme, da. Tu i tamo i sve češće se pojavljuje zdrav razum. A drugo, Evropu je ovo udarilo po džepu jako dobro. I ako ne misle o Rusiji, što je vrlo logično, što bi mislio o nekoj tamo drugoj zemlji, oni misle o sebi. Ali često puta ljudi kad su u stisci, možete lako da ih, kad su besni, lako im okrenete fokus na drugu stranu koja nije baš ta na kojoj treba da misle. Naravno, pa im kažu Putin je kriv što vi nemate jeftin gas, jel da? A mi nismo hteli da kupimo taj jeftin gas, nego smo kupili skupi. U svakom slučaju, mislim da kako vreme prolazi, ta svest sazreva o jednoj besmislenom ratu, zaista besmislenom ratu. Apsolutno. Tako da, meni je ovdje jako važna tema i taj osiromašeni uranijum. To sam sad, čuo sam da ste imate svoj YouTube portal i tu imate fantastične emisije. Hvala vam. Ali ozbiljno, jednu analizu nedelje, a vrlo novinarski, duhovitu, kvalitetnu, a i preciznu, i onda teme koje su vezane. I tu sam vidio da ste obratili posebnu pažnju na ovu vrstu oružja, naoružanja koju šalje Britanija. Čini mi se da smo mi, kad kažem mi, to je mi sa teritorije tadašnje Jugoslavije, najkompetentniji da govorimo o tom oružju. Kompetentni su i Italijani, čiji je parlament doneo odluku da je oružje sa osiromašenim uranijumom štetno i da izaziva rak. 400 italijanskih vojnika je umrlo od raka, ljudi koji su bili u kontaktu. Na Kosovu, koji su bili dole i čuvali mir. Najveći deo tog uranijuma je pao na Kosovo, jedan deo na južnu Srbiju i mi beležimo ogromne brojke ljudi koji su bolesni od rata. Nedavno je ministarka zdravlja rekla da je to genocid i da se tako prema tome treba odnositi, a međunarodna zajednica još uvek ne može se odlučiti da li je to nuklearno oružje ili nije nuklearno oružje. Jeste malo nuklearno, ali malo nije nuklearno, znači može se koristiti, ali to je
ili tražio ili dozvolio predsjednik Ukrajine. Znate, to sam i tamo rekla, ali mislim da vredi ponoviti. Da, da. Jedna je stvar kad odlučujete da na tuđu zemlju bacate tako, kakvo god da je oružje. A druga je stvar kada prizivate to takvo oružje da bude bačeno na vašu zemlju, na vaš narod. Jer ne postoji bomba koja bira Rusa ili Ukrajinca. I ne postoji bomba koja će pasti na zemlju, a uran da ispari. Dakle, prvo će ginuti ljudi, pa će nastaviti da umiru ljudi, a zemlja će biti kontaminirana ko zna koliko. Plodna crnica ukrajinska koja je hranila jedan deo Europe. O tome danas ne misle Ukrajinci. Nije mi važno što ne misle ovi drugi. I mislim da je to danas bilo ili juče zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije, Medvedev, rekao, pitajte Srbe. Ukrajinci, pitajte Srbe da li da prihvatite takav poklon ili ne znam već kako, da li ga plaće ili ga ne plaće. Da. Ne znam kako svesni ljudi ili oni koji nas vode razmišljaju, ali dajte mi da pričamo o onome šta je bilo i šta sam naveo kao ideju kada ste došli s ponedeljka ovdje kod nas u emisiju. Rekli ste onda, pa danas je prvi dan, tu se verovatno ništa neće desiti, bit će neke stvari koje su protokolarne, ali ne sad nekim bitnim i teškim temama, a onda u jednom svom izveštaju rekli, prvog dana se najviše stvari desilo. To je vrlo zanimljivo jer mi smo novinari imali priliku da vidimo protokol. U tom protokolu je bila zajednička večera i koliko sećam, prijateljski susret. A sutradan, pošto je Kinezi su došli sa dva aviona, ko zna koliko privrednika, ministara i već raznih zvaničnika. Ali se podcrtava to da nisu došli sa vojnim delom svoje delegacije. Nisu, ali je sa ruske strane bila vojna delegacija i to vrh. I to vrh. I to vrh. Možemo samo tu, kad smo došli do vojske, zaboravit ću posle, je li tačno da je Xi Jinping rekao da će odnos Kine, kada što se tiče naoružanja, biti jednako onome koji će Amerika imati prema Tajvanu. Jeste, to je rekao, ali to je rekao pre ovog sastanka. Pre sastanka. To je poručio Americi koja je između ostalog... Je to crvena linija? Da, da. Dobro. Znači mi ne znamo da li su oni uopšte o tome razgovarali. Da je tamo sedeo Šojgu, da je sedeo Gerasimov i već tako redom, direktori raznih firmi koje proizvode oružje, vojno-industrijskog kompleksa, svi su oni tamo bili, ali to su bili zatvoreni sastanci. Prvi dan je meni jako karakterističan jer je sastanak pre večere bio tete-a-tet. Dva prijatelja su se... Što bi Francuzi na čisto srpskom rekli oči u oči. Oči u oči ili u četiri oka. U četiri oka. Jeste. I dva prijatelja, a stalno se ističe, bila je zanimljiva rečenica, Sija kad je odlazio, Putin ga ispreće do kola, a on kaže čuvaj se dragi prijatelju. Dakle, dva draga prijatelja sede i ćaskaju. Mi posle toga vidimo da je Putin izjavio da može kineski predlog da se razmatra, da se uzme kao osnova za eventualni, za pregovore o miru i da je Rusija spremna za to. Međutim, među onim sutrašnjim razgovorima koje smo videli, znamo koje su teme, nigde se ne pominja taj. Znači, oni nisu na tom zvaničnom sastanku govorili o predlogu kineskom. Ali su njih dvojica očigledno u tih 4,5 sata. Ja mislim da su oni u stvari pretresli sve ono što se govori u četiri oka kad su u pitanju prijatelji. Šta mogu da kažu, šta je javno, šta nije javno, šta će da urade jedno za drugi, do kojih granica će se trpeti ovo ili ono. I nakon toga smo vidjeli jednu svečanu večeru, vidjeli smo zdravicu, čuli smo čak šta su jedan drugom rekli. I jedan drugom, Putin je poželeo zdravlje, a Xi Jinping je poželeo da pobedi u sljedećem krugu izboru, iako se Putin još uvijek nije kandidovao. Da, Putin se nije kandidovao, mi ne znamo da li će Putin učestvovati, ali... Pa nekako se čini po nekom sledu svih poznatih nam dešavanja i uglavnom, doći. Pa to vi mislite, mislim i ja, ali oni koji podižu optužnice i koji misle da mogu... Hoće to moći da ugrozi? U Rusiji sasvim sigurno ne, ali oni to očigledno ne znaju. Ja sam, mislim, ovdje rekla da ja ne bi dala platu uopšte svim tim obaveštajcima u američkim i Velike Britanije, jer ako oni to ne znaju, ako oni misle da će Putina iznutra srušiti, to možda bude iz dva razloga. Jedan, da ne znaju ništa, a drugi da vide da ne mogu spolja. Ali ni jedno ni drugo nije dobro za njih. Ali da vas pitam, nekako se mi nosimo mišlju da se ne razlikujemo puno od Rusa. Tu imamo slične korene. Nije nam strano, a i ove druge zemlje koje okružuju Rusiju, nije strano da ta neka iznutra revolucija se dešava.
Pa u Rusiji se desila jedna, to je bila 1917. godine. Ta revolucija je bila katastrofa za Rusiju. Ali mi smo i slični i mnogo različiti. Ja sam, živeći u Rusiji, videla jako mnogo osobina koje mi nemamo. A to su? I pa ne znam, ali kad govorimo o ličnim ovako, oni su ljudi, oni su narod, prvo hladni, severni narod, mi smo... Meni su recimo rekli, ja sam tako rekla jednom Rusu, ma nismo mi isti, vi ste tako hladni, a mi smo južni narod, pa se grlimo, ljubimo na ulici. A on kaže, dođi u Sibir da vidiš koliko smo mi topli. I kad vi odete u Sibir, tamo dolaze do izražaja upravo te najljudske osobine, jer tamo je priroda surova. Čovek mora da bude dobar. Čovek tamo se ne može desiti da recimo budete na ulici i podignete ruku da stopirate. On će da stane obavezno, jer je toliko napolju hladno, ćete vi umreti ako vam neko nestane. I tako hiljadu nekih stvari gde čovek čoveku pomaže, jer mu priroda ne pomaže. Tako da, kada bi me neko stvarno pitao da ja kažem u jednoj reči, jesmo li isti ili smo različiti, ja ne bi znala da kažem. Mislim da te najbolje osobine, te korene, te hrišćanske, te osobine dobrih ljudi imamo i jedni i drugi. Da možemo da iskočimo na ovu ili onu stranu, pa to možemo, to mogu svi verovati. Čini se da možemo. Svi mogu. Svi mogu, dobro. Šta još bi bilo nagoveštaj karaktera tih razgovora? Ili šta je ono što je zvanično potpisano i doneto, a da nije očekivano ili da je izvan očekivanog ili je sve ostalo u principu u formatu očekivanih razgovora? U principu da, format očekivanih razgovora, onaj deo koji sam ja sam svoje vremeno radila i priču o Severnom, o snazi Sibira 2. To je još jedan gasovod koji u nekom trenutku nije izgledao neophodan. Njega je Mongolija tražila, Mongolija zamislila, Mongolija zacrtala i Mongolija finansirala onaj deo koji će ići kroz Mongoliju, a to je bilo pre svih ovih problema. Činilo se da Kini više gasa ne treba i da pitanje je kako će ubediti Kinu, a Putin je tada već govorio o tome kako će on više gasa usmeriti na gasifikovanje Rusije. Jer Rusija je zemlja koja ima gas, a ima mesta koja nisu gasifikovana. Međutim, pokazalo se da je... Mogu da se našalim? Samo da se našalim malo, a znam da ćete mi odgovoriti. Je li to taj dobar odnos prema svojim ljudima u zemlji? Toliko gasa, a postoje delovi koji nisu gasifikovani. A znate... A stalno se rukovodimo time kada dođe... Kod Schneidera, kad odete, on ima najmanje sebi šije. Kod frizera on nema frizuru. Ja pravim modelo, nikad ga nisam obukao. Kod frizer nema frizuru. Mnogo je kratko vreme bilo. Na vaše neozbiljno pitanje ću odgovoriti ozbiljno. Na neozbiljnu provokaciju. Da, provokaciju. Dakle, Rusija se... posle raspada Sovjetskog saveza munjevito razvijala. Kad govorimo to je manje od 30 godina. Za tih manje od 30 godina oni su postali u jednom delu jača sila od Amerike. U ekonomskom delu, zavisno od toga kako se meri, pošto postoje različite... Evo, neozbiljno opet, ali i ozbiljno, u kom delu? Recimo rakete koje su brže, kojima ne može niko ništa, supersonične rakete nemaju Amerikanci. Dakle, u slučaju, ne daj Bože, kad pritisnu Rusi dugme, preće stići njihova raketa nego američka, a to je ono za što se oni bore, za tu vrstu prevlasti, za vreme. Ne bore se oni da imaju 50, 150 ili da jedna drugu može da uništi 15 puta. Dovoljno je jednom. Dakle, u ovom trenutku... Svima nam je dovoljno jednom. Svima je dovoljno jednom. U ovom trenutku ruska raketa stiže brže i to znaju Amerikanci. Zato oni neće da uđu u direktan sukob. Dakle, u tom delu, kad se govori o ekonomskom napretku, ima dva načina kako se meri, pa oni koji mrze Rusiju, oni je stave na neko 10. ili 110. mesto u svetu, a oni koji malo su racionalniji pa gledaju prema potrošnji, da je Rusija na drugom mestu u svetu po ekonomskom napretku, po BDP-u. Tako da nije se moglo sve postići za 30 ili manje od 30 godina. Prosto išlo se na ono što je najvažnije. Prvo je bila vojska. Vojska je bila raspadnuta. Vojska nije postojala. Kad je Solženjicin se vraćao iz Amerike, on je vozom prošao celu Rusiju vozom. I onda je zaustavljao se u određenim mestima, pričao s ljudima i napisao knjigu. U toj knjizi priča između ostalo kako je razgovarao sa oficirima koji su vraćeni iz Nemačke. Dakle, Gorbačov reši, povlači se ruska vojska. Ne zna gde će da ih povuče. On ih stavlja u Sibir pod šatore. Nema platu da im da, zima, šator. Ljudi nemaju čime da hrane porodicu. Jedan oficir priča Solženjicinu. Kaže, ja sam hteo da se ubije. Mene je sramota da gledam ovakav pad moje zemlje.
ali ako se ja ubijem, moja žena nema para za sanduk, to će biti još veća sramota. Dakle, iz takve Rusije mi dolazimo u današnju za manje od 30 godina. Dakle, ostali su i sela nekad negasifikovana i svašta nešto, ali je, pogledajte Moskvu, vaša koleginica vam priča. Da. Dakle, i ne samo Moskvu. Rusija se na neki način razvijela u koncentričnim krugovima. Znači, Moskva pa oko nje, Peterburg pa oko njega tamo, pa Nižnji Novgorod, ti gradovi koji imaju po milion i više od miliona stanovnika, oni su se razvijali i širili. Gde je ostalo? Jeste, ostalo još mnogo da se uradi, ali je jako mnogo urađeno. A vaša procena je da ukoliko ova situacija se nastavi ovako kakva jeste, i ako neko, evo, imali smo izjavu i čoveka sa vrha NATO-a i čoveka iz Pentagona, oni su svi sada posle ove situacije, sastanka lidera dveju najvećih ili jednih od najvećih supersila. Skoro najvećih supersila. Njihov odgovor nije ni malo politički. Njihov odgovor je u smislu daljeg dodavanja u prilog ratu. A šta može vojska nego da ratuje? Ali dobro, ali koliko dugo, ali sad ozbiljno pitam, koliko dugo i ekonomski i da li uopšte je moguće ako se Rusija okrene prema Aziji i prema drugim zemljama, koliko dugo tako može i da li može tako? Pa ekonomski Rusija ima, dakle, sad posle sastanka ove dvojice državnika mi vidimo da u ekonomskom smislu Rusija neće imati problema. Sve što Rusija može da proizvede, Kina može da potroši. Kina je mnogo velika zemlja sa mnogo velikim potrebama. Tu je Indija, to su još mnoge druge zemlje. Mi stalno ovdje koji živimo, pošto smo u Evropi, ceo svet vidimo tih nekoliko evropskih zemalja, Evropsku uniju i Ameriku, to nije ceo svet. To je 15% sveta. Onih 80% je gladno i ruskih sirovina, i ruskog gasa, i nafte, i tih retkih metala, i svega onoga što ima Rusija. Tako da Rusiju ekonomski neće uništiti. Vojno nemaju šanse. Šta zapravo misle? Ja ne znam. To je ponašanje. Ja mislim da se Amerika ponaša, znate, kad imperije padaju, sve se oko njih lomi. Njima više nije važno ko će stradati. Oni u ovom trenutku veruju da su oni na vrhu sveta i da im se ne može približiti. Ali nije tako. Nije tako i proći će vreme. Neće Amerika ni sutra propasti, sigurna sam. Potrebno je i za to vreme. Ali je dobro ukoliko Rusija i Kina uspeju da to raznim ekonomskim, na ekonomskim, recimo time što će dolar da prestane da bude svetska valuta, znači automatski neće moći da finansira ratove, time što će raznorazne druge stvari biti promenjene, da Amerika dođe, evo sad oni recimo dolaze toga da štampaju novac, neće da unište ekonomiju zemalja vezanih za dolar. Ali ni Kina, ni Rusija više nisu 100% vezane za dolar. Rusija mnogo malo, Kina sve manje, Indija isto vrši razmenu u juanima ili rupijama i tako dalje. Dakle, polako se svet menja i to je nezaustavljivo. Da, samo nas uglavnom interesuje kakav će to uticaj imati na nas i kako će se to reflektovati ka nama. Teško, nama je, kao što neko je rekao, teško je, pa onda, a kad nam je bilo lako? Mnogo dugo ne pamtimo da nam je bilo lako. A da vas pitam, ajte, samo dajte mi tu, je li bilo nekad malo bolje na ovim prostorima. Da kažem da mi zamere svi anti-Jugosloveni. Meni je bilo mnogo lepo u Jugoslaviji. Da. Putovali smo po svetu. Imali smo lepe plate. Nismo mislili o tome da smo mi zaduženi ili nismo zaduženi. A onda je krenulo kako. Pa i to koliko smo bili zaduženi u odnosu na danas. Jeste, i to je druga priča. Dakle, da, tada je bilo, ličilo je na dobro. Danas mi imamo strašno mnogo problema i mnogi govore da mi moramo da se opredelimo. Kao svet više ne može da trpi da neko bude neopredeljen. Nije tačno. Ne moramo da se opredelimo. Pokazali smo da ne moramo. Godinu i po dana mi se ne opredeljujemo. Koliko god budemo mogli da zadržimo ovu poziciju, bit će samo bolje nama. Jer svet će se promeniti. U tom svetu ćemo mi tražiti svoje mesto. Kako možemo sad da izaberemo mesto ako postoji dilema? Ja je nemam, ali mnogi je imaju. Ko će pobediti? A pametni ljudi su opredeljivali posle rata za Rusiju. Bili nacisti pa odjednom u koaliciji sa Rusijom. Ali postoji jedna stvar koju ne možemo da izaberemo, a to je geografsko mesto. Naravno. I u prilog tome, zato su te instrukcije govore u prilog tome da moramo da razmišljamo i
ko nas okružuje. Na koji način mi ugrožavamo Evropu koja nas okružuje? To ne znam. Ali znamo da oni koji nas okružuju nešto traže od nas, da bi smo bili u dobrim odnosima. Pa ja mogu tražiti, dajte mi vaš stan, meni treba za ćerku. Pa nisam sigurno da danas mogu, možda sutra ga pričamo. Traže, pa nek traže, njihova traže, a naša je da se borimo za svoje interese. Da, je li prvi dokaz toga da li će i druge zemlje na svetu biti slobodne da odlučuju po svoje volji? To nešto što se dešava je neki samit u Južnoafričkoj republici. Naravno. Hoćete da specifikujete pitanje, zato što gledalci ne znaju. Biće samit Južnoafričke republike potpisnica. Jeste, koja je potpisnica tog suda. Dakle, ona je čak i ratifikovala ta dokumenta i ona po definiciji bi trebalo da hapsi onoga ko je na optužnici. Međutim, ona to neće da uradi, ona to već jednom nije uradila, ali postoji još jedan razlog, pored svih tih da Rusija ne priznaje i tako dalje o kojima smo pričali, predsjednici država imaju imunitet i nijedan se ne hapsi tako. Pa to može da bude, a ne mora da znači, očigledno je tako. Koga su uhapsili? Pa ne, nisu, ali kod ovih može da bude, a ne mora da znači. To tako piše. To tako piše. Na papiru, ali ipak... se predsjednik Putin našao na optužnici. Pa našao se na optužnici onih koji bi želeli da mu sude. Oni bi ga i obesili da mogu. Da, dobro. Ali to ne može. Ne može. Ovo što govorite o tome da odlučuju sami, ne samo taj samit u Južnoafričkoj uniji, nego i BRICS i ŠOS i mnoge druge organizacije koje se prave, su zapravo organizacije koje pokazuju da nije svijet ono što mišljaste. Eto, malo da budemo poetični, da citiramo Njegoša. Dakle, svet se promenio, imaju i svoju razvojnu banku, imaju svoje interese. Ta Afrika je sada jako važna zato što su odjednom shvatili da je to izvor novih sirovina za koje se ili nije znalo ili nije bilo dovoljno interesantno ili nisu stigli da se bave njima. Ili su bili pod tuđom šapom. Tako je, Afrika je sada slobodna i siromašna, siromašni narod, bogata zemlja. Sad su se svi zainteresovali da investiraju u Afriku. Ja se nadam samo i na dobrobit afričkog naroda. Pa u svakom slučaju, da li bi najbolje bilo da sami to mogu da urade? Naravno da bi najbolje bilo. Ali pošto ne mogu, bit će dobro i ovako. Jer taj narod živi jako siromašno. Da, kada su dobre i pozitivne misli, a i one druge u pitanju, kažu predsjedniku Putinu klecala noga kada se rukovao sa predsjednikom Xi Jinpingom. Zdravstveno stanje mu nije tako kako se očekuje u ovom trenutku. To kažu neki mediji, piše. Čuli ste, malo pre sam i pomešano, pročeo čitam sve medije, pa onda sam se zbunio. Ali šta vi kažete na to? Ja kažem da to potiče iz zemlje u kojoj predsjednik svaki treći dan pada se iz aviona i oni to ne vide. To je logično. A Putin je valjda najbolesniji predsjednik na svetu, ne znam kako više ne umire. Ja ne znam koju bolest on nema. Ima dvojnik. Oni svakodnevno neke bolesti izmišljaju i on nikako da umre čovjek, stvarno. To je stvarno neozbiljno. To je toliko smešno. Putin od samog početka ima karakterističan hod zbog neke sportske povrede. Mi znamo da je on džudista. I tako ide od uvek. Da li se to nekome sviđa, da li se to nekome smeta. U ostalom, ja vidim ovde žive ljudi sa Parkinsonovom bolešću, žive, rade, normalno, pa čak i da je tako. Šta je to strašno? U svakom slučaju, koliko ja znam, Putin je zdrav čovjek koji se jako mnogo bavi sportom i njega gledamo stalno kako pliva, kako igra hokej, kako igra fudbal, kako leti, trči, pliva, roni, šta sve može da radi. Što kaže, dao mu Bog zdravlje. Bio je to jedan period serijala fotografija predsjednika Putina i u prirodi i na gledi i tako da. Čak su Amerikanci volili da upoređuju sa svojim predsjednicima, pa Putina vidite kako je on mišićava ono. Zna se šta je podneblje show biznisa. Jeste, jeste. Ali dobro. Sa idejom da bi mi volili da ide ka kraju i sa idejom da bi volili da svakom na kraju bude bolje nego što jeste, teško da će to da se desi. Video sam naslov da kada je NATO u pitanju i kada je iznurivanje Rusije u pitanju, otvaranje novih frontova je nešto što se smatra uputnim da bi se to desilo, ponovo se spominje Krim. I ponovo se spominje otvaranje tog pitanja, zauzimanje, vraćanje. Kako govorite? Šta kažete u prilog tome? Krim je od Katarine Velike Ruske. Ruska carevina, ruska vojska, sovjetska vojska je prošla strašne ratove braneći Krim. To je njihov jedini izlaz na toplo more. Tamo je stacionirana crnomorska flota. Rusija je pogotovo u posljednjih 20 godina, a ovih pogotovo od kad je
vratila Krim sebi, jako mnogo novca uložila i u odbrambenu moć Krima i u ekonomsku i u svaku drugu. Ja sam bila tamo u obe situacije kad je Krim bio, ja sam ga upoređivala sa prašnjavim Prokupljem od pre 50 godina i danas je Krim elitno mesto. A je li Prokuplje? Nisam odavno bila, ne bih htjela da uvredim ljude. Jeste, jeste. Ali da vas pitam. Ali rekli ste da u Hruščov. Jeste činjenica da je Hruščov u jednom trenutku odlučio da Krim prebaci u Republiku Ukrajinu, Sovjetsku Republiku Ukrajinu, ne u drugu državu Ukrajinu. Da vas pitam samo nešto. Je li to kao i ono što nas nekako... Što osjećamo kao jednu negativnu asocijaciju na Tita, to su te autonomne pokrajine. I granice koje su crtane, tako, jer to je ista zemlja po njihovom mišljenju, potpuno je sve... To što smo i mi dobili u nasljeđe. Tako je, da li granica kroz tvoju kuću prolazi ili dvorište, nije uopšte bitno, jer to je jedna država. Međutim, oni su imali popravni ispit, a to je bilo raspadanje Sovjetskog saveza. I Jeljcin je bio toj trojci koja je to odlučivala. Onoliko spominjani. Onoliko spominjani Jeljcin. Koga su Ukrajinci svesni, samo da znate, Sevastopol nikad nije bio pod ukrajinskom vlašću. Uvek je bio u posebnim vezama, u Sevastopolju je Crnomorska flota, uvek posebne veze sa Moskvom. I u vreme kada je Krim bio, znači na Krimu je Sevastopol, oni uvek kažu Krim i Sevastopol. Sevastopol je posebna jedinica koja je vezana za Moskvu, a ne za Ukrajinu. Od uvek i za uvek. Dakle, i onda naravno Ukrajinci svesni da to nije njihovo, pitaju, a šta ćemo sa Krimom? Jeljcin onako... široke ruke, uzmite. I zato se i njegov sin javio posle mnogo vremena kad su svi kljunuli Hruščova kako je mogao. On je rekao, nije moj otac dao Krim. Moj otac je dao Krim Republici Sovjetskoj, a Jeljcin je dao drugoj državi. I naravno da je došlo vreme. Ja znam te ljude, ja sam razgovarala sa ljudima koji su velika opozicija Putinu. Ali koji su mi govorili da nikad nijedan čovjek na Krimu nije bio zadovoljan time, jer oni su odjednom postali ničiji. Ukrajinci su znali da nisu njihovi, a Rusi nisu imali pravo da tamo ništa rade. Video sam kod vas baš na tom nekom izveštaju i to mi je napravilo razliku i da razumijem ovu situaciju. Je li se Putin nadao istoj takvoj situaciji ulaskom svojim u Donbas, kao i onome što je bilo na Krimu? Kažu da su tada Rusi imali vojsku bez obeležja, i da je, kada su ušli na Krim, 98% ljudi odmah prešlo. Je li to bila drugačija situacija Krim? Veoma velika razlika. To je bilo, mislim da se to izučava u vojnoj nauci u svetu, kako su Rusi ušli na Krim, bez jednog metka zauzeli celo poluostrvo. Oni su dolazili na vrata, zvoni na vrata čovjek u uniformi, kaže, ajde, predaj se, hoćeš u našu vojsku ili ukrajinsku, 90% hoće sa Rusima, jer to su bili Rusi koji su, to je njihova zemlja bila. Je li to bilo predumišljaj za ovo? Ne, nego tada su, to je izazvalo oduševljenje u Rusiji, oduševljenje na Krimu i razočaranost onih delova Ukrajine, gde su Donbasa pogotovo, koji su sebe jako loše osjećali. Tamo nisu imali svoj jezik, nisu imali pravo na školovanje. Sva prava su im oduzeta, oni nisu bili ni nacionalna manjina, oni su odjednom ostali tamo i oni su odmah organizovali referendum. Hoće i oni... Ali odkud onda i toliki otpor u tim delovima? Pa to nisu, ne ratuju protiv Rusije oni koji su odatle, nego su dovedeni sa strane. Ali samo da kažem ovo što je Putin tada rekao. I tada su, dakle, mnogi govorili, a sada Donbas. A Putin je rekao, toga se jako dobro sećam, ne zanosite se, nije Donbas isto što i Krim. U Krimu su živjeli pretežno, skoro, ne baš 100%, nikad nema 100%. Živjeli su Rusi i krimski Tatari. Prvi Putinov sastanak pred proglašenje vraćanja Krima je bio sa Muftija zove, ili u svakom slučaju verski poglavar Tatara, koji se s njim složio. Tatari su vrlo zanimljiva nacija na Krimu. Njih je svojevremeno Stalin raselio iz Krima zbog saradnje sa nacistima. Kad je došao Putin, oni su svi mogli se vratiti. Ko je htio, on se vratio. Da. Ideja da NATO želi da ponovo Krim vrati, je to potpuno samo neka instrukcija, instalacija, konstrukcija. To možda bude šta god hoće za njih. Njim je bilo jako važno da Rusa nema tu, jer odatle se kontroliš jedan veliki deo sveta, ali to ne može da se desi. To se nikad neće desiti. Rusi su za sada napravili zaista neprobojnu tvrđavu. Da li će neki dron da prođe i da, ne znam, se tamo sruši i sruši nešto, to su sitne stvari. Kažu taj Krimski most.
Krimski most su jednom gađali, a mislim da je to posljednji put. Ne verujem da će više moći. Niko nije očekivao, taj Krimski most je zaista savršenstvo, tu da ide i voda i struja i sve što je potrebno. To je bila jedina veza Krima sa, kako oni kažu, majkom zemljom. I tako da to se sad čuva kao oči u glavi. Od onoga što je očekivano u sljedećem periodu, šta mislite da može da se desi i šta je ono što najmanje očekujemo, a može tačno da implicira ova situacija u kojoj se trenutno nalazimo, po vašem mišljenju? Najmanje očekujemo da se desi ono što najviše želimo, a to je mir. Da. Sve dok Amerikanci ne žele mir, njega neće biti. Ja ne znam, stvarno, mnogo je teško reći šta nas čeka. Čeka nas, rekla sam, teška situacija u kojoj će, ne znam, zaista... Na kraju ne bih voljela da se desi ono što je toliko očigledno. Broj Ukrajinaca se toliko smanjuje da, ja ne znam, kroz neko relativno kratko vreme neće imati ko da ratuje na toj teritoriji. Hoće li onda doći Poljaci, Rumuni, neki drugi, treći, ko će da ratuje? Da. Tako da ja bih voljela da razum prevlada pre tog trenutka. Da. I ja bih volio da razmišljam. I pre osiromašenog uranijuma. I pre osiromašenog uranijuma. Ono što moram da vam kažem, pratimo vas i na Sputniku i na vašem kanalu. Hvala. Svako ko želi više da sazna ovome i na vrlo lep način, pored ovih naših susreta ovde, slobodno može da ode na kanal Moje gošće. Fantastične emisije. Hvala vam mnogo. Hvala vam puno. I da vas pitam, kako razmišljate, evo sad pričali smo velike zemlje, pa tu nije gasifikovano, velike, puno para, a opet deca se leče na SMS. Kažu, sajam automobila bio u Beogradu, sva kola prodata, a toliko para nema. Pa para nema, oskudacija. Svuda je tako. Svuda je tako. Znate, mi smo skoro gledala sam jedan tekst i pričala sa nekim ljudima, oni su ga ovako koncipirali. Kaže, šta sve u Sovjetskom savezu nisu mogli da imaju? Pa kaže, nisu mogli da kupe stan, dobili su ga od države. Samo u Sovjetskom savezu su svi imali jednako, koliko je to bilo dobro, niko nije bio time zadovoljan. Zaboravili ste na onu našu staru zemlju. I imali smo i mi jednako. E sad kad smo svi tako brzo otišli u demokratiju i kad imamo uglavnom bogate i sirotinju srednje klase nema, naravno su prodati svi automobili i naravno deca ne mogu da se leče. Da, ali znate da neka deca mogu da iz svog džepa izvuku 300.000 eura i plate Maserati. Pa to je upravo posljedica tog demokratizacije jedne socijalističke zemlje. Jel tako? To je, vi kažete da smo mi u centru Evrope, pa to je Evropa, izvolite. Ja sam rekao da smo mi okruženi evropskim zemljama, a da li smo u centru? Nema veze, niste rekli u centru. Ali ono što bih, ja bih voleo da nešto od evropske politike i evropske kulture nikada ne zaboravimo. To je nasljeđe koga ne možemo nikako da se odreknemo. Ne, ni potrebe, zašto bismo? Tako je. To je naše, nije tamo njihovo. Zašto su oni, zašto smo mi nekulturni, a oni kulturni, pa treba da nam daju. Naravno smo mi deo te kulture i sve što je dobro treba da uzmemo i od njih, i od Indusa, ako treba i od svakog. Apsolutno. Kako ćete vi u nastavku dana, kažu, napolju skoro pa pravo leto? Ja razmišljam kako da pobegnem s posla, ne znam da će me puste. A i ovo vam dođe kao posao. Da, jeste. Želim vam puno uspeha. Hvala vam. I hvala vam puno na svakom razgovoru koji obavimo ovdje kod nas. Hvala. Hvala.